i 10 ljudi ovdje pera. Kao što vidite, mi smo još jednu epizodu Skywarsa. I nisam stigao da ucam Silky Bowman. Ovo je negdje 4. epizoda valjda. U to dijamantski mač, full odela, super. 10 malo drveta. Laguje. Što laguje ovako? Evo. Ne mogu da verujem. Vidi mene, ja sam idiot. Napravio još jedno, ali ne treba. Mrzim ovu mapu, ovo je najgore. Ovako. Idemo na druga ostrova, ne trebamo više ništa. Imam sve full. Pokupim to. Ne treba mi 5, ali dobro. Nismo ga ni pokupili. Gdje ćemo sad? Vidjet ćemo, ali treba mi. Sad ćete vidjeti što. Ajde! Ja sam rekao jako laguje. Šta?